Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite dnevnik televizije Kikinda, moje ime je Taša Talijanov. A sada da pogledamo najvažnije vesti. Čika Stojanove lubenice po ukusu su i meri svih sugrađana za letnje osveženje. U toku je 16. dečiji duhovni sabor u hramu Svetih Kozme i Damjana. Sugrađanka Ana Lukić je glavna zvezda mlade reprezentacije Srbije u streličarstvu. Pred nama je još jedan sunčan dan sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 28 stepeni. Lubenica je uvek pravi izbor za osveženje, naročito tokom letnjih meseci. Na kamionu kod čika Stojana Milovanova ispred hrama Sveti Kozmi i Damjana ima ih u svim veličinama kao i dinja, pa nije ni čudo što se na kraju dana svom domu vrati sa skoro ispražnjenim kamionom. Tokom vrelih letnjih dana ništa ne osvežava bolje od sočne lubenice. Kod čika Stojana Milovanova, ispred hrama Svetih Kozme i Damjana, mogu se pronaći lubenice raznih veličina, savršene za sve ljubitelje ovog voća. Uzgaja ih na prostoru od 2 hektara i uvek bude dovoljno za sve. Koliko dugo se bavite uzgojem lubenica? Pa ja sam od mali nogu u ovom svetu, moj otac i mati, moj deda, prandeda. Znači 100 godina tradicija. Kako ocenjujete ovu godinu? Pa godina je solidna, s obzirom da je bila malo sušna i to, ali navodnjavanje i pomoć svega, zadovoljan. A možete da nam kažete koliko imate, gde uzgajate lubenicu, da li je to? Ja sam i sa potesa Derića, Kikinska opština, tu uzgajam. Dobro, kako to izgleda, ceo proces taj, da li u... To je kod mene sve pod sistemom, sve je na foliju, radimo proizvodnju na tunele i posle kasnije bez tunela. Znači da imamo od prve do zadnje. Kažite mi, kad se radi berba? Pa ove godine je došla ranije, pošto je bilo proleće, kao što znamo, sve je došlo, tako da je i ona stigla ranije. Stigla je ranije neki do 2 nedelje ranije. Koliko to dnevno lubenica bude? Pa sad zavisi, kad je hladnije onda manje, ali čim je to dan i noć, kad je toplije, onda je veća količina. Da. Što se tiče dinja, da. Kako dinje? Isto radimo, isto na foliju i dinja je jednostavna. Ona se zna, kad požuti to je to. Lubenicu isto znamo kako treba. Kada je konkretno reč o vašim daljim planovima, vi ste ovde svakog dana? Svaki dan, od ujutro od 7 do uveče do 8. Dobro. Kako najbolje da ocenimo i kako da znamo koja je lubenica prava, slatka, a vaše su sve su takve? Pa kod nas tako kažu mušterije. Evo ja ću da pokažem kako. Evo vidi se ovako kad ima malo boja ovde. Eto ovako. I vidi se evo ovde kad se po korene useče, kada, evo curi je ovde, evo vidi se. Znači, po tome se vidi i da je sveža. E tako. A slast, to mi znamo koje sorte radimo i kako i sve. I da, šta prehrane i sve na vreme kako treba. Koje sorte radite i koje prehrane? Ja radim talisman. Uglavnom prehranu idem kemiru. Kemiru i tako ima još. Eto. Dinje radim pasport, radim ananas. Eto. To je jedna lepa, slatka dinja, ukusna. Da li imate, što imate od mehanizacije? Od mehanizacije posjedujem sve. Sve što mi treba. Za uzgoj lubenica, mašinu za sve imam. Sve moje imam. Da. I ako možete još da nam kažete, znači da od prodaje lubenica i te kako može da se živi, tako? Pa, kad kako. Ako nekad dođe velika ponuda, mala potražnja, onda je malo kritično. Dragane, koliko smo mogli da čujemo, redovna ste mušterija kod čika Stojana. U čemu je tajna, po čemu su ove lubenice tako posebne i tako lepe? Pa ja sad ću da ti kažem ovako, zato što su prvo i komšije i mušterije i ovi svi koji dolaze, koji kupuju već godinama, pošto se čovjek bavi godinom, prvo mi smo i komšije tu neke blizu,
i znamo se i što ne bi ovaj, ljudi dolazili kad je prvo kvalitet u pitanju, drugo ovaj, i ukus. Slatke su lubenice, dinje su odlične, ljudi zadovoljni dođu, pazare, to je to. I onda nema tu šta, jer da nije to to, oni ne bi dolazili ovako, znaju oni, non stop, on je tu čovek od ujutru do uveče. Tako da, eto, ide posao. To da je dobro, svi bi se bavili lubenicama. Ali nije to to. Zna se onaj ko ima iskustvo i ko ovaj, godinama to radi. A on čovjek stvarno to radi, tim se bavi, šta će? Kakva je lubenica najlepša? Da li hladna ili ovako sa suncem? Ne baš jako hladna, ona mora da bude malo hladna, ali ovaj, ne, vruća ne može. Ona kad se ugreje ni nikako, nema ni ukuse. Ali malo da se prohladi. Najlepše je na bunarskoj vodi. Ko to ima priliku da ohladi, onda je to to. A čikastanove su upravo tako? Pa upravo tako, tako je. Tako je. Lepe su i ukusne, to je bitno. Ima veličina. Kako kome odgovara i po džepu i... To je to. Za sve ukuse. Za sve ukuse, za sve. Radovane, radovna ste mušterija kod Čika Stojana. Pa kako Čika Stojana, ja stariji od njega. Ne mogu ja njemu da budem Čika, ne on meni. Šta je lepše, lubenica ili dinja? Pa ne znam, ja sam više za lubenicu, a baba za dinju. Sad ćeš vidjeti, evo, baba kad dođe, šta ono uzme, to je bolje. Čika Stojan je svojim trudom i posvećenošću obezbedio da svi njegovi kupci budu zadovoljni. Ako nam ne verujete na reč, dođite i uverite se i sami zašto su njegove lubenice među najboljima u okolini. U hramu Svetih Kozmi i Damjana 16. godinu za redom organizovan je Dečiji duhovni sabor. Veliki broj dece učestvuju u raznim radionicama, a tema današnje bila je Ruke u testu. 16. godinu za redom Kikinđani imaju priliku da učestvuju u Dečijem duhovnom saboru u hramu Svetih Kozmi i Damjana. Ovaj kamp u trajanju od nedelju dana svake godine sadrži zanimljive radionice na kojima mališani uče, a zabave nikad ne manjka. Današnja radionica nosi naziv Ruke u testu, a kako saznajemo, deci je jedna od najzanimljivijih. Svake godine sam išla na ovu radionicu i jako mi se svidelo. Šta ste pravili prethodnih godina, a šta pravi to? Pa inače smo pravili kifle, broje, mini pice i još dosta stvari. A šta pravite ove godine? Ove godine smo pravili puževe, sada pravimo neke... Da, i vidjet ćemo šta ćemo sljedeće da pravimo. Danas ćemo pravimo kolače mladence sa orasima. Možda mi objasniš kako se to pravi, šta radiš sada? Aha. Da, sa ohlagijom izmasiramo testo i onda napravimo oblike. I te oblike namažemo... medom i preko stavimo orase. Ove godine mi se najviše dopada to što mesimo, lepo se igramo, pevamo i svašta lepo učimo. Kao i svaki dan, one kasnije jedemo i družimo se napolje. Koje su još aktivnosti osim ove koje radite? Ili imate ono da se igrate? Da... Imamo napolje, nekada možemo da igramo fudbal, dobijemo da jedemo, imamo versku nastavu, onda od 5 pa do 7 dolazi Crveni krst, pa imate kao neki štandovi Crvenog krsta, pa idemo na 1, 2, 3, 4 i dolazi folklor i onda tako ova. Idemo, menjamo se na svaki 20 minuta i tako. Što misliš da je ovo značajno za vas? Pa da upoznajemo nove prijatelje i da se zabavimo. Pored 5 radionica i 3 kreativne aktivnosti koje imamo u popodnevnoj smeni, ovo je, ja bih rekla, najbrojnija radionica. Trenutno je prisutna 60, možda 2-3 učenika. Ja sam, ako mi verujete, svako veče zamislim 8 mera testa i svako jutro još 8 mera testa. Znači 16 mera bilo kog testa, bilo kog kolača koji osmislim, jel tako, umesim, donesem ovde i deca rade. Pripremamo obredne, običajne kolače. U ponedeljak smo radili kekine gurabije, a u utorak smo radili bakalenkine pužiće. To su dva kolača tipično za đalinski kraj. To su dve rođene sestre bake koje su živele u prošlom veku i to su kolači koji su se u Đali vrlo rado jeli upravo za te neke velike praznike, hrišćanske praznike. Danas pravimo mladenčiće.
mladenci kao lep praznik koji se praznuje u celoj Srbiji, pa i u ovom našem vojvođansko-banatskom kraju, deca mese mladenčiće, koje oblikuju raznim odlicama, potom ih premazuju medom i posipaju sitnim orasima, to su slatki kolači. Sutra ćemo praviti vasilice koje se mese u oči Svetog Vasilija Velikog. U petak i u subotu deca poste, pa pravimo posne vasilice, vanilice, posne vanilice u petak i u subotu posni slavski kolač. Moguće da ćemo čak i dva kolača napraviti, a deca će da prave divne ukrase kojima ćemo da ukrasimo ova dva posna slavska kolača i da ih prinesemo na liturgijskom sabranju, na liturgiji, na snivanje dan u nedelju, kada će se i sva deca Bože zdravlja pričestiti. Kroz svakodnevne duhovne radionice, časove, verske nastave i zabavne i rekreativne aktivnosti, deca na ovaj način neguju tradiciju, uče o svojoj veri, kulturi i običajima uz veliku pomoć sveštenoslužitelja i veroučitelja. Ana Lukić, takmičarka streličarskog udruženja Apollo i predstavnica mlade reprezentacije Srbije, učestvovala je na drugom kolu Centralnoevropskog kupa u metnom streličarstvu. Na svom prvom međunarodnom takmičenju kao članica reprezentacije Srbije postigla je izvanredan uspeh oborivši lični rekord. U finalnom raspucavanju imala je težak meč protiv iskusnije takmičarke iz Slovačke, koja je na kraju odnela pobedu na ovom turniru. Iako je ovaj put stala na korak od medalje, Anin nastup i obaranje ličnog rekorda predstavljaju veliki uspeh i najavljuju blistavu karijeru za ovu mladu streličarku. Na ovom prestižnom događaju okupilo se više od 140 takmičara iz 7 zemalja Srbije, Hrvatske, Austrije, Mađarske, Slovenije, Rumunije i Slovačke. U Kikindi sutra sunčano, temperatura do 28 stepeni. U Srbiji u četvrtak umereno oblačno uz duže sunčane periode, dovoljno slab do umeren vetar, minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 29 stepeni. U Vojvodini u četvrtak umereno oblačno uz duže sunčane periode, dovoljno slab do umeren vetar, minimalna temperatura 14, maksimalna do 29 stepeni. U četvrtak u našem gradu sunčano, dovoljno slab vetar, minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Hvala vam što ste pratili Dnevnik. Ostanite sa nama.